Воскресение Христово, празен гроб, Марија Магдалина и Петар и Јован на гробу, јавњање Христа после Воскресења Марији Магдалини, 11 апостола, без Томе и са Томом. А у први дан седмице дође Марија Магдалине на гроб рано, док још беше мрак, и видје да је камен дигнут са гроба. Онда отрча и дође Симону Петру и другом ученику кога љубљаше Исус и рече им: «Узеше Господа из гроба и не знамо гдје га положише». Тада изиђе Петар и други ученик и пођеше ка гробу. Трчаху пак оба заедно, и други ученик трчаше брже од Петра, и стиже први на гроб. И надвиривши се, видје покрове гдје леже, али не уђе. Тада стиже Симон Петар за ним, и уђе у гроб, и видје покрове гдје леже. И убрус који бјеше на глави његовој, видје да не лежи са покровима, него посебно савијен на једном мјесту. Тада, дакле, уђе и други ученик, који први дође на гроб, и видје и вјерова, јер још не знађаху писмо да он треба да воскресне из мртвих. Онда се ученици опет вратише дома. А Марија стајаше наполју кон гроба и плакаше. И када плакаше, надвири се над гроб. И видје два анђела у бјелим халјинама гдје сједе, један чело главе, а други чело ногу, гдје бјеше лежало тјело Исусово. И он јој рекоше: «Жено, што плачеш?» Рече им: «Зато што узеше Господа мојега и не знам гдје га положише». И ово рекавши, обазре се натраг и угледа Исуса гдје стои, и не знађаше да је Исус. Рече јој Исус: «Жено, што плачеш, кога тражиш?» Она, мислејќи да је градинар, рече му: «Господине, ако си га ти однио, кажи ми гдје си га положио и ја ћу га узети». Исус јој рече: «Марија». Она, окренувши се, рече му: «Равуни», што ће рећи учителју. Рече јој Исус: «Не дотичи ме се, јер још нисам изашао оцу својему. Него иди, браћи мојој, и кажи им: Узлазим оцу мојему и оцу вашему, и Богу мојему и Богу вашему». А Марија Магдалина отиде и јави ученицима да је видјела Господа и да јој ово рече. А кад би увече онога првога дана седмице, и док су врата била затворена, гдје се бијаху ученици његови сакупили због страха од јудејаца, дође Исус и стаде на средину и рече им: «Мир вам!» И ово рекавши, показа им руке и ребра своја. Тада се ученици обрадоваше, видјевши Господа. А Исус им рече опет: «Мир вам! Као што је Отац послао мене, и ја шаљем вас». И ово рекавши, дуну и рече им: «Примите Дух Свети. Којима опростите гријехе,
opraštaju im se i kojima zadržite, zadržani su. A Toma, zvani blizanac, jedan od dvanaestorice, ne bježe sa njima kada dođe Isus. A drugi mu učenici govorahu, vidjeli smo Gospoda, a on im reče, ako ne vidim na rukama njegovim rane od klinova i ne metnem prst svoj u rane od klinova i ne metnem ruku svoju u rebra njegova, neću vjerovati. I poslije 8 dana opet bijahu unutra učenici njegovi i Toma s njima. I dođe Isus, dođe Isus kad bijahu vrata zatvorena i stade na sredinu i reče im, mir vam. Zatim reče Tomi, pruži prst svoj, amo, i vidi ruke moje, i pruži ruku svoju, i metni u rebra moja, i ne budi nevjeran, nego vjeran. I odgovori Toma i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Reče mu Isus, zato što si me video, povjerovao si. Zato što si me vidio, zato što si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vjedeše, blaženi koji ne vidješe, a vjerovaše. A i mnoga druga znamenja učini Isus pred učenicima svojim, koja nisu zapisana u knjizi ovoj. A ova su zapisana da vjerujete da Isus jeste Hristos, Sin Božji, i da vjerujući imate život u ime njegovo.